Elsa? Da li bi da praviš Sneška? Ili novu igru znaš? Izađi sada, molim te, jer volim te, nedostaješ mi baš. Mi bile smo skroz bliske, a sada ne, i divno je bilo tad. Da li bi da praviš Sneška? Ma ne mora da bude Sneško. Odlazi, Ana. Ćao sad. Rukavice će ti pomoći. Vidiš? Tvoj strah Je krah. ne sme da se zna. Da li bi da praviš Sneška? Ili da jurcamo u krug? Oda stvarno si mi potrebna, a slika ova sad je jedini moj drug. Ostani tu, Jovanka, jer ja sam uvek sama, nigde nikoga, dok sad mi otkucava. Plašim se! Postaje sve jače! Uzrujavanje samo pogoršava stvar. Smiri se. Ne diraj me! Molim te, ne bih da te povredim. Vidimo se za 2 nedelje. Jel morate da idete? Ne brini, Elsa. Elsa, znam da si unutra, za tebe pitaju me svi. Kažu izdrži, ja pokušavam, ovde zbog tebe sam, otvori mi. Da same smo na svetu, a šta smo mi, volela bih da znam. Da li bi da praviš Sneška?